I pozdrav ljudi, u ovom klipu radit ću tuning verovatno najboljeg terenca u igri. Reč je o Ennis Helionu, džip koji je inspirisan čuvenim Nissan Patrolom. Kao i uvek, krenut ćemo od armora, koji naravno stavljamo na 100%. Branik prednji, pored mnogobrojnih opcija, odabrao sam sekundarni bull bar, zato što me on najviše podsjeća na offline verziju. Branik sa zadnje strane i tu imamo fin izbor, ja sam izabrao sekundarni light cage, nekako mi je on najbolja opcija. Dobro, motor, ovde idemo na level 4, jer bi realno bilo bruka staviti bilo šta slabije od toga. Dalje imamo auspuh, ljudi, ovde bukvalno svega ima i možete napraviti da Nissan ovde izgleda ali baš ludo. U ovom slučaju ja težim ka realizmu, tako da sam izabrao da ostane stock verzija. Bombe, ja tu ništa ne bih dirao, tako da idemo dalje. Fenders, ovde također imamo fin izbor, ali ja sam se opredelio za primer. Dakle, to su široki branici koji čine da Patrol izgleda još veće, ali realno i lepše. Tako da to je to, idemo dalje. Grill, ovde se on i ne vidi baš nešto, ali ajde stavit ćemo mu ovaj Ennis grill. Sirena, ovde naravno ide kamionska, realno šta bi drugo moglo. Svetla, razmišljao sam da li da ostavim ova obična, ali sam na kraju odlučio da ugradim Xenon. Livery, ovde imamo par finih opcija, ali to za sada preskačem. Razmišljam da uzem još jednog patrola s kojim ću onako baš da bude maštovit, tako da livery za sada ništa. Tablice, zna se BNG i to u ovom slučaju crno-žuta varijanta. Farbanje, moj omiljeni deo tuning vozila, primarna boja Midnight Blue. Zašto? Pa zato što sam se ja davnih dana vozio u sličnom Patrolu, dakle Nissanu Patrolu koji ima upravo tu neku Midnight Blue boju, ali ukoliko želite mogu u nekom klipu da vam ispričam kakvi su to bili utisci voziti se u toj mašini sa originalnim Nissanovim motorom. Tako da mislim da je to odličan izbor, za sekundarnu uzet ću Dark Steel i to je to. Roll cage, mislim da mu je to u ovom slučaju suvišno potpuno nepotrebno, tako da idemo dalje. Krov, ovde je najbolje da ništa ne diram. Prag automobila, ovde imamo sasvim lep izbor, meni je za oko zapao sekundarni slat, tako da to je to što se tiče toga, idemo dalje. Amortizeri, pa mislim da je najbolje da ostane stock verzija, zato što sa njom ima baš odgovarajuću visinu, mada bih voleo da može da se spusti još niže u odnosu na sport varijantu. Mislim da bi u tom slučaju izgledao baš dobro. Menjač, naravno ovde idemo na Super Transmission. Turbo, pa kako bez turbo, to dakle pod obavezno. Pneumatici, izabrao sam Offroad, a felne Amazon, one me najviše podsjećaju na offline verziju Patrola. Dalje sam stavio Custom Tires, pogledajte ga samo ekipu, još lepši je. Stavio sam da su mu gume otporne i na bušenje, za svaki slučaj, ipak je terenac. Prozori, kada smo kod prozora, ovde sam, pa mislim prvi put stavio nekom automobilu ove zaštitne ploče na prozorima. Realno prozori su pozadi ogromni i nije tako teško pogoditi vozača, tako da ako upadnem u neku frku, pružit će mi solidnu zaštitu od lakog naoružanja. Za prednje prozore sam izabrao Light Smoke, mada me baš nervira nedostatak opcije za zatamnjivanje šoferke. I to je to ljudi, na tuning ovog džipa sam potrošio $356.600, da li je vredelo? Verujem da jeste. Šta vi mislite? Da li vam se dopada Nissan Patrol i da li ga imate u vašoj garaži? Ukoliko vam se dopada ovaj video, zapratite nas, bacite neki like, to bi nam baš značilo i do sljedećeg videa vidimo se.